Imamo obe kategorije, kvalifikovane i nekvalifikovane. Kvalifikovane kategorije to su oni koji ide kao na medicinu, najviše na spitalima da rade tamo. Imamo i nekvalifikovane i oni ide to da rade kao fizičke. Znači, a mi uradimo u komoru sve da ove kvalifikovane koji su imamo kategoriju da ne, da prvo da je kao preventiva da ne dozvoljam da ide i ako već se otišli da vratim njim kao investitori ovde u Kosovo. Najveći broj Kosovara koji se radi na Evropskoj uniji, oni su radi na Njemačkom i to je već odavno. I sad svi imamo neke roditelj, neki koji tamo pomaže nama na početkom da budemo tamo, da nađemo stanove, da nađemo posao i to je što je više motivisano da ide na Njemačkom nego na drugom. Uđe tu i Švajcarska i Austrija, pa one dođe oni drugi pomalo. Ali ove su tri države koje na tri ove države najveće su naši Kosovari koji su tamo živi i radili.